To je vaše pitanje, da je neko želeo da na teritoriji gde je napravljen prekršaj, mislim da je to neka logika u pravosuđu, da je trebalo da se sudi u Pirotu, ili tako? Ali igrom slučaja sudi se u Beloj Palanci. Da li je to da bi zamaglili, odnosno sprečili građane Pirota da saznaju kako i na koji način njihov predsednik opštine troši njihove pare? Mi smo stvarno pre neki dan došli do ovog saznanja. Ova presuda je pravosnažna, znači nemamo čak ni komentar na to, ali postavljamo ozbiljna pitanja. Zašto u Beloj Palanci predsednik opštine Pirot? Da li ste zadovoljni odgovorom? Predizborna kampanja počinje tek za 5-6 meseci, tako da smo mi želeli to predizborna kampanja, čuvali bi to do kraja, ali smo to dobili i želeli smo da informišemo javnost u Pirotu.